Kažu da đava voli se ovako kladit. Pa onda skupilo se ljudi i on veli, ajde, ko će se sa mnom okladit da ja sve znam. I javi se Amerikanac, ajde, evo ja ću. Kaže, ako izgubiš dušu meni, a ako ti pobjediš, šta god hoćeš daću ti. I ajde, Amerikanac uzme zrno pšenice, malo ga označi da se zna da je to i zavitlja ga u polje posijano pšenicom. Reče ona, naćeš ti u polju pšenice, zrno pšenice. Kad đava ode tamo, amo, zamalo, evo ga, našo ga. To izazove Rusa, veli, ajde. I Rus uzme jedan mali piljčić i zavitlja ga u more. Veli, ajde, traži. Kad ovaj ode malo, evo ga, vratio se. Ma veli Hercegovac, ajde i ja ću, pa šta bude. Kad nešto zavitlja Hercegovac u bazen, ode đava tamo, amo, ne mere najt nikako. I veli, pa ajde, evo, ne mogu, pridajem se, šta si bacio? A on veli, šumeću tabletu. E vidite, braćo i sestre, kad slušate, stalno nešto pričaju, bit će ova nevolja, bit će ona nevolja, ko da je đava taj koji upravlja. Kao da dobro nema svojih planova. Jasno, kad bi đava po njegovu bilo, sve bi otišlo belaju. Ali ima i dobro koje to ne dopušta. I nemojte zaboraviti, đava je samo sredstvo u Božjim rukama. Uradit će ono što mu Bog naredi. To ako treba da ljude obrati pa malo pošalje zla kao ovu koronavirus. Ali inače, Bog upravlja sa svime. Zato se nemate čega bojati, nego se trebate u Boga uzdat i znate da je samo On onaj koji sve zna, sve znadar, sve vidljiv. Onaj koji sa svime upravlja, sa svime vlada. Valjda ste to naučili, pa šta ste naučili, toga se treba i držati. Ne samo onako na jeziku teoretski da znam, nego treba to u praksi provoditi. I nikom ne dopusti da sve zna osim svemogućeg Boga. Da sve vidi osim svemogućeg Boga. Da ove najviše epitete samo pri Bogu imamo. A ostalo može samo kaska za njim. Bog neka vas čuva, blagoslovi i zaštiti od svakog zla. Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava našem svesilnom Bogu u vjekove. Slava mu.